Gospođa Milenović, evo na samom početku danima, dakle, nakon što je objavljen izveštaj, negdje se vidi neki komentari da u odnosu na onaj izveštaj savjeta iz 2011. ovdje nema toliko nečeg novog. I dalje je netransparentno vlasništvo, i dalje ste utvrdili da ima političkog uticaja u medijima, da ima krupnog kapitala u medijima. Šta je negdje za vas predstavlja novinu u ovom izveštaju u odnosu na onaj iz 2011. Pa novina je da je sve nastavilo da bude baš onako kako je bilo i 2011. godine. Možda ti prikazi tokova novca i bavljenje uopšte netransparentnim finansiranjem medijskih kuća je možda jedino nešto novo u odnosu na izveštaj. Ali zaključci apsolutno stoje identični kao i onda 2011. I to je zapravo pitanje za vlast. Šta se to desilo onda od 2011. do danas da mi treba da pričamo o istim stvarima? Šta se to nije dogodilo u stvari? Pa nije se dogodilo, očigledno da nismo pažljivo čitali izveštaj iz 2011. godine, da je vlast potpuno ignorisala te izveštaje, a moram da kažem da su i mediji ignorisali isti taj izveštaj. Sad, nekoliko godina posle toga, mi smo svedoci da i dalje ne znamo ko sedi zapravo zajedno sa državom u vlasništvu tih medija, a i sam premijer je pre nekoliko meseci rekao da ga glava boli od toga i da jednostavno je to toliko kompleksno da se zaključi ko kome tu šta dođe, ko je šta platio, ko nije platio i ko je zapravo vlasnik. Za mene je to nezamislivo i ja čak, verujte mi, da ne mogu čak ni da pojmim da mogu da živim u državi koja ne može da istraži, shvati ko su nje suvlasnici u politici, dnevniku i novostima. I to već godinama. Ne može, nema resurse, mogućnosti i sposobnosti ili neće? Šta je sad tu? Pa verovatno kombinacija svega. Verovatno kombinacija svega, ali ono što je važno, ne zna. Ili zna, a ne želi da saopšti javnosti. Mi imamo problem sa netransparentnim vlasništvom i možda čak više sa kvazitransparentnim vlasništvom. Na što tu tačno mislite? Pa kad kažem kvazitransparentno vlasništvo, tu pre svega mislim da se pojavljuje neka osoba ili neka grupa lica, a da zapravo pravi vlasnik je apsolutno neko drugi. I da... Možemo tu da iskoristimo... Pa, na primjer, televizija Happy, to sam već više puta govorila, gde, evo, i u ovom izveštaju, na grafičkom prikazu, postoje i evidentno transparentno vlasništvo, jel? Odnosno, postoje fizička lica koja se pojavljuju kao krajnji vlasnici, ali čak i u emisiji Ćirilica, kada je gostovao Vojislav Šešelj, sam novinar koji je vodio tu emisiju je rekao, pa nemojte sada o tome, pa gazda vas je pustio da pričate gazda Peconi. Znači, jedno je percepcija i zaposlenih i onih koji rade tamo, ko je zapravo vlasnik, a drugo je ono što se nalazi upisano u Agenciji za privredne registre i na drugim mestima. To što ste vi rekli je jako bitno. Da sad, eto, taj neki novinar kaže nemojte sad, tu vas je doveo za Peconi, nemojte da pričate o premijeru. Onda imamo to, neku percepciju da je 2010. vlasnik dve televizije za nacionalnu frekvenciju, televizije B92 i televizije Prva isti. Čak i sam premijer na jednoj konferenciji rekao nemojte vas dve novinarke da se svađate B92 i Prva, imate istog vlasnika. I dakle, svi ovde sve znaju ko je čiji vlasnik i tako dalje, ali se to ne može dok... I sad, kako premijer zna ko je vlasnik, da je vlasnik ove dve televizije isti, a savet ipak ne zna u ovom izveštaju? Savet to nije uspeo da pokaže i da dokaže. Vidi se veza između Prve i B92, posredno u vlasništvu Prva participira jednim delom, ali vrlo, vrlo malim delom u vlasništvu B92. Nalaze se takođe na istoj adresi, ali dominantno vlasništvo B92 je nepoznato zato što su to vlasnici koji ispred kojih se pojavljuje kastodi račun jedne banke, Raiffeisen banke. Tako da
mi zapravo ne znamo ko je vlasnik B92. Pošto je ministar kulture rekao da će biti rešeno registrom medija pitanje transparentnosti vlasništva, da li će taj registar medija propisivati da se mora znati ko stoji iza takvog računa? U novim propisima je propisan jedan prag za koji ja mislim da je previše visok. Ono što je tačno je da je to uobičajeno u Evropskoj uniji. Na sastanku povodom ovog izveštaja koji smo imali sa ministrom Tasovcem u utorak, razgovarali smo upravo i o tim rešenjima. Znate, vi prosto, jedna je stvar kada kažete ali to je evropski zakon, Evropska unija je saglasna sa takvim rešenjima, a drugo je jesu li ta rešenja adekvatna za zemlju Srbiju i za ono što se u zemlji Srbiji dešavalo u proteklih 25 godina. Ali vas nisam razumela. Znači, neće biti rešeno ili hoće biti rešeno? Ja mislim da neće na adekvatan način biti rešeno, da ćemo opet to kao vodu da ispustimo na nekoliko drugih stvari. Neće se desiti da se pojavi kastodi račun sa 73%, a pojavit će se 7 kastodi računa sa po 5%. Kako onda komentarišemo to da premijer jedne zemlje zna ko stoji iza takvih računa i ko je čiji vlasnik, a da sami novinari i građani, javnost ne znaju? Dakle, kako se komentariše sad ta situacija? Za mene je neprimereno da je nešto što treba da bude javno dostupna informacija, bude informacija koja je dostupna samo za najviši vrh države i tako. To nije informacija od takvog značaja, znate, da može da ugrozi državnu stabilnost, ko je vlasnik neke televizijske stanice ili nekih novina. Zapravo to smatram stvarno neprimerenim. Isto kao da se ne zaustavimo samo na ovoj televiziji B92. Isto je premijer saopštio da je deo vlasništva politike, da je to gospodin Bogićević da kupio deo. Ja moram da kažem da mi u ovom izveštaju nismo uspeli da nađemo nikakve posredne dokaze koji bi nas uverili u istinitost te tvrdnje. Bilo logično možda da pitate premijera, odakle sad vama te, zbog čega ste to rekli? Pa iz čega izločite te informacije? Pa da biste nekog pitali, morate da se vidite sa njim. Savet za borbu protiv korupcije se ne viđa sa svojom vladom. Vlada ignoriše rad Saveta za borbu protiv korupcije. Znači da biste sa nekim... Znači da ste tražili neke sastanke? Naravno. I u vezi sa pisanjem ovog izveštaja? Pa ne samo u vezi sa pisanjem tog izveštaja. Mi sastanke sa premijerom i sa vladom nemamo. Šta su to negde glavni problemi? Pored, dakle, ove netransparentnosti vlasništva medija. Imate novi jedan segment, a to je najrazličitije vrste olakšica, otpisa ili različitog tretmana u plaćanju bilo kakvih naknada i poreza. Pa tu imate naknade prema RRA ili prema RATEL-u, nekima se naplaćuju, nekima se toleriše dug, nekima se otpisuju naknade. Imate i privatne emitere gde dolazi do nenaplate svih dažbina, pa čak, znači, kada pričamo i o emisionoj tehnici, kada pričamo i o RRA, kada pričamo i o RATEL-u, ali jedan ogroman segment kada pričamo o poreskoj upravi. Znači, to je jedan ogromna boljka. Zato što, u kom smislu? Pa zato što tu se možda najdirektnije vidi nejednako poštovanje zakona prema svima. I sad to nije samo boljka medija, to je boljka jednostavno opet cele privrede. Da, ali sad kad pričamo o medijima, ja sam to čitala vaš izveštaj, tu navodite primjer Pinka. Problem je što zakon daje mogućnost ministru financija diskreciono pravo da odluči kako. Znači, zakon daje diskreciono pravo od koga se ja ježim. Diskreciono pravo omogućuje nejednak tretman i omogućuje, jednostavno je podložno tlo za korupciju. U ovom konkretnom slučaju sa televizijom Pink ima nekoliko tu vrlo čudnih stvari. Znači, postoji jedan reprogram koji je potpisao ministar Krstić i kada smo mi smo nekoliko puta tražili dopisima podatke od Poreske uprave i isto tako ukrštali sa podacima koji su javno dostupni na njihovom sajtu.
videli smo da tu nešto jednostavno ne funkcioniše i da nije u redu. I primetili smo da se prinudnom naplatom određene rate naplaćuju. Znači, čim dođe do momenta prinudne naplate, onda dospeva ceo dug. I naše pitanje je bilo, pa ako on nije plaćao i morali ste prinudnom naplatom, kako nije dospeo javni dug? Mi ovde u ovom izveštaju smo integralno objavili i naše pismo i odgovor, zato što se zapravo vidi da je dug dospeo, a da nije naplaćen. Sa druge strane, u istom tom momentu, znači kada se mi dopisujemo sa poreskom upravom i tražimo podatke, novi ministar Vujović ulazi u novi reprogram sa poreskim obveznikom koji nije bio redovan po prethodnom reprogramu, dajući mu grace period od godinu dana i dajući mu neke uslove koje jednostavno mi smo pitali koliko pravnih lica je još dobilo takve uslove. To je direktan uticaj, politike na rad i život jednog pravnog lica, u ovom slučaju jednog medija. Imate i drugi mediji, to su Novosti, to koji je isto interesantan sa svojim dugom, koji je imao reprogram, koji nije plaćao taj svoj dug i koji se poreskoj upravi obratio jednim vrlo teškim pismom gde je rekao: nemojte da nas blokirate, puno radnika radi kod nas. Ja sada karikiram, ali mi smo integralno preneli to pismo i naveo: ne sporimo da ne plaćamo naše dugovanje po reprogramu, nemojte da nas blokirate, ali ponovo vam napominjemo ono što smo vam i rekli u telefonskom razgovoru, nama je premijer lično rekao da ne plaćamo. To je za mene fascinantno. Znači, to je fascinantno. Mi smo to pismo objavili integralno u ovom izveštaju. Premijer u tom trenutku, kada je pisanje tog pisma, aktuelni premijer. Da, i to se dešava prošle godine. Ima u jednom delu izveštaja kako pojedini ministri u aktuelnoj vladi imaju udela u nekim, ili njihove familije, odnosno rođaci ili suprugi i tako dalje, imaju udela u nekim medijima. Reč je o Bratislavu Gašiću, Nebojši Stefanoviću. Šta se sad očekuje od njih? Pa to je pitanje, to je sada pitanje za Agenciju za borbu protiv korupcije, da vidi da li ima eventualnog sukoba interesa. Mi možemo da predstavimo da je to tako, da pokažemo i da ukažemo na određeni fenomen i da pričamo o tome je li to moralno, je li časno, a za sve ostalo nadležne institucije treba da urade svoj posao. Na primjerima brojnih ukidanja nekih emisija, obaranja sajtova, otpuštanja, odnosno premeštanja nekih novinara s jednog mesta na drugo, dajete negde potporu da, i naslućujete da te neke cenzure koje se toliko priča da je ima. I sad mi, evo, već dva puta smo u javnosti čuli, a evo, toliko se priča o cenzuri, kako onda te cenzure ima? Kakav je vaš komentar na to? Kada vi nemate debatu, kada nemate sučeljavanje mišljenja, kada je čim, ako imate drugačije mišljenje, ste državni neprijatelj, u tom slučaju postoji odista jedna percepcija da postoji cenzura. Mi smo ovde krenuli od percepcije javnosti da cenzura postoji. E sad, ako znamo da se cenzura veoma teško dokazuje, jer se uglavnom dešava, jel tako, između zatvorenih vrata, između političara, vlasnika medija, glavnih urednika i na kraju novinara, jasno je da svako može u tom lancu da prebacuje odgovornost na nekog drugog. Ja mislim da je krajnje vreme da urednici počnu da rade svoj posao i da struka progovori. Od kojih nacionalnih medija očekujete da vas pozovu kao vođu tima koji je radio na izveštaju o medijima da pričate? Ne očekujem. Ne očekujem. Ovaj izveštaj nije rađen da bi bilo senzacionalističkih nekakvih, kako bih rekla, stvari. Ne očekujem da budem gost. Pravo da vam kažem, čak i ne znam u kojoj emisiji bih mogla da budem gost. Prosto ne bih sebe mogla da vidim. U nekoj emisiji razmišljala sam puno, nisam baš sigurna da adekvatna emisija trenutno postoji. Gospođo Milenović, hvala vam mnogo što ste govorili za Istinomer. Molim.